Poštovanje, dragi moji, pozdrav iz topline doma moga. Evo, htio sam i ovako da vam se obratim. Kao što sam rekao da neću ostati dužan da ne pokažem šta sam našao u posljednjem traganju. Nije prošlo onako kako sam zamišljao, ali takve vrste hobija. Neki put bude dobro, neki put slabije, neki put ništa. Bitno je, kao što sam rekao, da budemo sa prirodom i u prirodi. Svi znate za moj kanal Miloš Strela, tako ko nije, neka zaprati da delimo iskustva sa terena i van njega. Tako, reći ću vam, znači pokazat ću vam šta sam našao sa zadnje avanture. A u međuvremenu, pošto je napolju vrlo loše vreme, predstavit ću vam još neki novčić zanimljiv. Biće tu i neki stariji vredan, dok se vreme ne stabilizuje. A čim se vreme stabilizuje, vraćamo se u prirodu, naravno. Tako, budete mi dobro i vidimo se uskoro. I evo, dragi moji, prećemo odmah na nalaze. Ovo je ona moja kutica. To su nam nalazi. Ovdje vidimo dugmence jedno sa košulje. U pitanju je aluminijum. Obično su ovako vojnici nosili. Vojnička uniforma. Vojnička košulja. Dosta puta sam nalazio ovako. Vatrogači znaju o čemu je reč. Evo, ovo je ona famozna parica što nisam htio da je oštetim. Ali kad ne znam šta je u pitanju, znači ovo je neko naše dinarče hvatilo rđe, ne može ni da se očisti, ni da se vidi šta je. Tako. Imamo plombu, ono što sam našao, olovna, lep grb na njoj. Baš plomba, vidi se da je. Na njoj piše salame, da li dol ili rol. Ne vidi se lepo, Tuzla. Znači sa salama. Svašta nalazimo. I famozni žuti dinar. 10 dinara. Iz 1963. Što zovu ratničke dinare. Ja mislim da je od mesinga napravljen. Lepu boju ima mnogo. To je to sa zadnjeg terena. Ono gvožđe što sam vadio, videli ste. Tako, sa većom željom i voljom čekamo da se vreme prolepša i da krenemo u novu avanturu. Budite mi pozdravljeni, dragi moji, i vidimo se uskoro.